Pa drage moje, evo je mi da odgovorimo na self-intervju, ako sam sad čupao i nikakav nema vez. Kućna varijanta. Evo, Kaći će da čita pitanje, ja ću da odgovaram. Jer treba je tebi da postavim neko pitanje, ili? Ne. Ti čitaš, ja da odgovaram, da? Dajte. Da počnem. Znači se uvek kad slušam Darka, uz koje pesme ti piješ? Uz koje pesme ja pijem? Pa ne znam za koga je pitanje, za mene, za tebe. Ja ne pijem, tako da... Ti ne slušaš Darka, ali... ja kad se napijem, što slušam? Slušam za sebe, sigurno. Mada redko kad se napijem. Da li bi ikad ušli zajedno u zadrugu? Ogreno drvo bukva pita to. A čekaj, je bi ušla u zadrugu? Nikad. Tako da ne bi nija. Katarina, što te najviše nervira kod Darka? Pita Tamara Saša. Ništa me nervira. Kome Tero te pita da li je Katarina najzgodnija devojka sa kojim si ikad bio? Da. Aleksis pita da li Darko hrče noću, kad će Davidi to smeta, ne hrče. Pa hrčem nekad kad sam premoren. Ne čujem, onda ja imam dubok san. Može, ide sljedeće. Vidim da se vaše deca druže, to je baš slatko, kad ćete napraviti zajedničko dete? Katarina, nema, ti nemaš djece. To nisu moje djece. To nisu moje djece, to su djece njene sestre. A zajedničko će biti posljedno. Kad ćete se slikati u Kristininom studiju? Svaki put. Već smo se slikali, slikat ćemo se opet. Svaki put, zašto je najbolji studij? Kako ste se upoznali? Preko telefona. Nije, kako preko telefona? Pa kako, preko Facebooka, kako? Kako smo se upoznali? Pre 13 godina, kako? Darko je vozio motor, došao u mjesto odakle sam ja i tako smo se upoznali. Na motoru. Kad će biti koncert u Splitu? Ako Bog da, sljedeće sezone, malo to. Da li Darko frizira Katarinu? Nikad. Ne želim. Još mi to treba. Da li Katarina smatra da će završiti kao i ostale Darkove bivše žene? Ja već nisam završila kao ostale Darkove bivše žene, tako da ne. Pitanje za Darka, da li je siguran sada da je to baš njegova prava ljubav, da ne bi posle nekoliko mjeseci opet bio razvod ili bum dijete pa da ne plaća alimentaciju? Darko plaća alimentaciju. I prava ljubav. Sa koliko žena si bio, da li sećaš mene? Jovana S te pita Darko, koja od svih tih Jovana S? Tačno, moraš malo detaljnije. Da li Katarina zna da peva, snimite duet, čak i ako ne zna, bit će hit sigurno. Znam da pevam, ali radim ono zašto sam se školovala, tako da neću pevati. Ko je prvi rekao volim te? Pitanje za kraj. Ne znam, preskočujem neko pitanje možda? Ne. Dobro. Ne sjećamo se, bilo je pre 13 godina, ja se ne sjećam. Jeste, ipak smo preskočili jedno na vas. Pošto je Darko morao da ide na put, a meni je ostalo da odgovorim na par pitanja, ja ću sad odgovoriti sama. Njen bivši muž je za Darka Jack, dečko za primjer, da li je svesna da je izgubila nešto mnogo vredno? Nisam izgubila ništa, zato što sam dobila nešto mnogo vrednije. Mnogo si lepa i zgodna, kako održavaš liniju, koliko često treniraš i šta izbjegavaš da jedeš. Hvala na komplimentu. A liniju održavam tako što treniram 3 puta nedeljno i izbjegavam šećer i bjelo brašno. Imam utisak da ne pripadaš estradi, čime se baviš, da li bi menjala profesiju? Da, ne pripadam estradi, ja sam strukovni dizajner i menjala bih profesiju samo ako ima veze sa ovom profesijom kojom se sad bavim, ako je nešto kreativno. Da li ti se Darko sviđao i kada je bio Buca? Da, uvek sam bila zaljubljena u Darka i kad je bio Buca. Upećena sam da svako u životu ima samo jednu pravu ljubav. Da li je Datić tvoja najveća ljubav? Da, jeste, zato smo i zajedno posle 13 godina. To se valjda i vidi. Kako ste se proveli u Dubaju? Na što ste potrošili najviše para u tom preskupom gradu? Proveli smo se prelepo, a najviše para smo potrošili na parfeme. Šta radiš kad nisi sa Darkom? Pratiš neke serije ili reality? Kako ispunjavaš slobodno vreme? Kad nisam sa Darkom, ja radim, ne pratim serije, pogotovo ne pratim reality, tako da u slobodno vreme uvek sam sa Darkom. I to je to. Ćao!